Tri mala praseta su odlučila da odu od svoje kuće, da steknu svoje kuće, majka ih je pustila. Kada su stigli na to mesto gde su hteli da sagrade kuću, prva kuća je bila od slame, druga je bila od pruća, a treća je bila od kamenih zida. Kada su izgradili svoje kuće i ušli u kuću, došao je ubrzo vuk i kod te gde je bila slama, on je došao i zaviknuo: kada dunem i vatru sunem, srušit ću vam kuću. To prase jadno je pobeglo kod svog brata gde je bila kućica od pruća. On je opet došao i rekao: kada dunem i vatru sunem, srušit ću vam kuću. I tu kuću od pruća je oduvao i ta mala dva praseta su pobegla kod brata u kuću. On je opet zavikao: kada dunem i vatru sunem, srušit ću vam kuću. Ali nju nije mogao jer je bila od kamenih cigli. Tri mala brata su založila vatru zato što su znali da će on ući kroz dimnjak. On je ušao kroz dimnjak i izgoreo je rep i pobegao je daleko, daleko. Tri mala praseta su bila srećna. Bravo, devojko. Prasešce koje je sagradila kuću od slame, ona nije baš volala mnogo da radi. A prasešce koje je sagradilo od pruća i on je malo voleo da gradi, malo ne. A najstarije prašešce ona sagradila od cigla zato što je mnogo voleo da radi. I za zaštitu. Znači, znalo je koji je materijal Najčvršći. i koji će najbolje da ih odbrani od Vuka. Bravo. Kada smo Kada smo u nevolji, idemo kod brata, sestara, mame i tate ili babe i dede. jer će oni najbolje da nam pruže Pomoć. bravo i zaštitu. Bravo.